Čujemo se, Dunja, dobro jutro tebi i našim gledaocima. Danas, kao što si rekla, mladenci, praznik za sve one koji su prethodne godine zaključili brak, ali i, da kažemo, po tradiciji pripremaju se kolačići, mladenčići. I mi smo ovoga jutra u domu porodice Simonović, gde ćemo pitati gospođu Malinu kako se neguje ova tradicija i kako se prenosi na mlađe generacije. Malina, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste jutro sporanili da spremite mladenčiće? Pa, boga mi, rano u 5 sati da se spremi, da se pripremi testo, da se pripremi da budu gotovi mladenčići na vreme. Obično to bude baš rano i svaka domaćica svojevremeno se takmičila koja će prva da omesi mladenčiće i da odnese onoj drugoj komšinici. I tako je to. Znači, razmenjuju se kolači i dobijaju se i kritike i sugestije? Tako je, uglavnom pozitivne komentare. Dobro, da. Verovatno tradicija nalaži iz godine u godinu, jeste, pa se usavršava. Jeste. Ja sam rasla u jednoj tradicionalnoj porodici, gde se negovala tradicija još iz mog detinjstva, možda mnogo ranije. Pa sam ja to kasnije i tu prenela, kad smo došli tu, kad sam se doselila u Pirot, zaposlila se i onda sam videla da i svi ovde ta tradicija i dalje neguje i svake godine mesimo mladenčiće. Sad su ranije deca, sad unučići. Radiju se. Uglavnom, kad sam bila u moj dom, to je bilo praznik za nas mladenčiće. Tako da i danas, eto, naša deca, unuci, još uvek to negujemo tu tradiciju. Domaćice obično kriju recept, međutim, vi ste rekli da nema tu tajne, da ćete nam rado reći kako ih pripremate. Ne, kogod me pita i za mladenčiće i ostale kolače i šta god da spremam, uvek ja to podelim, nemam razloga da, jedna količina za 40 mladenčića, litar kisele vode, kockica kvasca, malo limuna, 250 grama zejtina, šećer i to se umesi da ono odstoji baš jedno 3-4 sata i onda se svaka juvka rasuče i čašom se vade mladenčići. E, tu je i dren koji je vrlo bitan za te mladenčiće. Kaže da bude čvrst kao dren, a vitka kao vrba. To je neka tradicija ostala od ranije. Tako. Vam želimo da vaša porodica nastavi sa tom tradicijom i vama dobro zdravlje da još dugo spremate mladenčiće. Hvala. Pa uglavnom i Snaja, ona to radi, odmah je preuzela i sprema. Eto, Dunja, toliko ovoga jutra iz doma porodice Simonović. Nama ostaje da čestitamo ovaj praznik svima koji su prethodne godine zaključili brak i da im poželimo da sada krenu, da kažemo, i da dobiju prinove, da stvaraju svoje porodice, da dobiju decu i da se tradicija nastavlja. Samo još na kraju da dodam da čestitam ovaj praznik i porodici, odnosno bračnom paru Mijalkovi, našoj koleginici Vanji.